U toku izbora po trčaka voditelj Milan Milošević je na samom početku pobrsio sve konce među zadrugarima i time potekao tenziju u Beloj kući. Reč je dobio Lepi Mića koji je započeo sa svojim izborom. Sale Luksi želeo da dobije reč i prokomentariše današnju podelu budžeta. Ja samo želim da kažem, ja kada popijem, udari me na agresiju i više neću piti, rekao je Sale. Neka ustanu Mensur, Milica, Ana, Denis, Zola, Sanja, Mateja, Dejan. Ovdje imamo razne kombinatorike. Centar mog celog skeniranja je bila Ana Jovanović. Ona i Mensur imaju interesantan odnos. Nevena i Zola također. Denis je Zoli na oku. Sanja i tekako Matiju ne ispušta iz vida, ali sedite svi vi sada. Ceo svet bruji i ja sam u šoku zbog svega što se dešava, ne znam šta da branim i šta da kritikujem. Dejan je moje najveće razočarenje, on se pripišao u sve što sam ja govorio, nikome nije padalo na pamet ovo što je uradio. On je dobio takve simpatije, ali onda galame na nas kada mi komentarišemo, a mi dajemo sve od sebe da ga vratimo u kolosek. Meni je sve ovo nelogično. Oni zbog toga što su prokockali poverenje svih ljudi, ima pravo da vodi svoj život. Ona kritika nije urodila plodom, a što se tiče Dalile, ne znam da li je to iskrena priča, rekao je Mića pa dodao. Ovde postoji sumnja, ne može da kaže da nije za to i kaže da joj on ne treba, a onda uradi ovo. Ja nisam budala, meni ko je drag, ja nađem mrlju da je branim. Ja imam posebnu simpatiju prema njoj. Šta ako ga ona prevari opet? Sa zadovoljstvom i šaljem u izolaciju, omiljena je Anđela, ona je čista, pametna i lepa, rekao je Mića. Zamera mi što sam se malo izolovala, ali prijaće mi što ću biti tamo i malo odmoriti, bila je kratka Anđela.